Mi smo se dogovorili da, pošto je naš naziv našeg kongresa, kao što znate, prošlost i budućnost su ovde i želeli smo da ljudi koji su nam veoma značajni učestvuju aktivno u ovom kongresu. Meni je stvarno zadovoljstvo da pozovem profesorku Smiljku Deušić-Popović da nam se kratko obrati i da prodiskutuje gde smo i šta smo. Profesorka Popović je sve nas koji smo sada ovde na klinici koji radimo odabrala, ona je bila u svim našim komisijama i zbog toga nam je izuzetno važna i značajna koji sada radimo u institutu. Ona je bila dugogodišnji šef, a onda i načelnik klinike za decu i omladinu, bila je pomoćnik direktora i u ovom momentu mislim, pored još možda profesora Sedmaka i profesora Ćorića, neko ko najbolje poznaje institut u suštini. Ja moram da je se zahvalim za nešto što želimo da u budućnosti gajimo, a to je jedan prijatan i ljudski odnos koji ona sa svima nama imala i ja sam najviše volala te naše jutarnje sastanke i razgovore posle sastanaka gde ona uvodila nešto što bojim se da polako zaboravljam, a to je jedna porodična atmosfera koja je vladala na klinici dok je ona bila. Tako da, Smiljka, hvala ti na svemu i hvala ti što si danas sa nama ovde. Izvoli. Hvala, Milice, na ovom lepom predstavljanju i uvodu. Poštovane i dragi koleginice i kolege, pre svega ja bih želela da vam čestitam ove velike jubileje 60 godina Instituta za mentalno zdravlje, kako vama koji radite, tako i svima nama koji smo nekada radili u Institutu za mentalno zdravlje. Proslava ovog jubileja je počela onim lepim koncertom u Narodnom muzeju, koncertom naših pacijenata, a nastavljeno juče ovim otvaranjem, svečanim otvaranjem, govornicima i predstavljanjem prošlosti instituta i davanje nekih naznaka za buduće korake u razvoju instituta. Videli ste sve one fotografije naših divnih kolega koje su stvarale temelje Instituta za mentalno zdravlje. Ja sam imala tu sreću i zadovoljstvo da sam ih sve poznavala i sa svima njima sarađivala, a onda možete da izračunate koliko imam godina. Profesorka Slavka Morić-Petrović je bila ta koja je došla sa svojih putovanja i donela nove ideje socijalne psihijatrije u našu sredinu, te je tako 63. godine osnovan Institut za mentalno zdravlje. Formirana je i izgrađena jedna zgrada u centru Beograda bez rešetaka i prolazeći kao veoma mlada tuda, uvek sam se čudila šta je to mentalno zdravlje i kakva je to psihijatrija da nema onih rešetki na prozorima. Znači, profesorka Slavka Morić-Petrović je mene i primila u institut i došla je sa vizijom da psihijatrija počiva i na dečijoj psihijatriji. Te od 63. godine u našem institutu postoje ta dva odseka, znači dispanzer i odelenje. Ono što je karakteristično i zašto smo mi socijalno-psihijatrijska institucija je taj interdisciplinarni rad. Od početka je postojao jedan timski rad između lekara, sestre, pedagoga, tako da zapravo još od tog vremena mislim da institut počinje da se uklapa u ono što Milica je juče o tome pričala, o savremenim postulatima psihijatrije, a to je multidisciplinarni ili interdisciplinarni pristup pacijentima i lečenju. Mogu da kažem da se to kod nas u institutu produbilo, naročito mislim na dečiju psihijatriju, od 68. godine kada se profesor Bojanin vratio iz Francuske i doneo iskustva rada iz čuvenog 13. arondismana. I tada se osniva zapravo nešto kasnije, 76. a onda i 77. odsek za sveobuhvatnu psihijatrijsku zaštitu dece na teritoriji opštine Stari Grad. Zašto opštine Stari Grad? Jer smo mi locirani na toj opštini. A ubrzo nakon toga se formira i odsek za sveobuhvatnu psihijatrijsku zaštitu odraslih.
Šta je predstavljao zapravo taj odsek? Taj odsek je zapravo predstavljao ono o čemu danas govori Marija, znači začetak svega toga i što leži u nekoj budućnosti razvoja psihijatrije. Pre svega, to je bio multidisciplinarni pristup i multidisciplinarni tim gde je bila povezano zdravstvo, odnosno psihijatrija, pa povezana pedijatrija domova zdravlja, pa povezane predškolske ustanove i povezane škole. Znači, to je bio pravi jedan multidisciplinarni pristup mentalnom zdravlju. A poenta rada je bila na zapravo prevenciji. Sem prevencije, naravno, bavili smo se i sekundarnom zaštitom, znači lečenjem, koje nije bilo u fokusu naših interesovanja. Moram da napomenem da je tada na teritoriji opštine Stari Grad postojalo čak i kućno lečenje za decu sa ozbiljnim psihijatrijskim problemima, a kućno lečenje za odrasle pacijente je bilo veoma razvijeno. Ne bih htela više da odužim, da bismo imali vremena za diskusiju. Htela bih isto tako da kažem samo i da napomenem, a to svi znate, da je institut sa profesorkom, pre svega profesorkom Tadić, doktorom Bojaninom, Veronikom, formirao, odnosno započeo seminare mentalne higijene razvojnog doba baš sa tim ciljem upoznavanja stručnjaka različitih oblasti, a koji se bave decom. Isto tako, bila su organizovana i razvojna savjetovališta pri domovima zdravlja, koji su podrazumevali da edukovani pedijatar, pre svega na tim našim seminarima, rukovodi tim razvojnim savjetovalištem, a njegovi saradnici su bili psiholog i defektolog i socijalni radnik. Znači, ono što sam htjela da kažem je da su naši koreni daleki, a danas ovim simpozijumom za decu smo videli dokle je dosegla naša dečija i adolescentna psihijatrija Instituta za razvojno doba. Ja vam se svima zahvaljujem i srce mi je puno kada vas vidim u ovolikom broju, kada znam koliko vas je završilo dečiju psihijatriju i uopšte psihijatriju. I uvek se rado vraćam i prijatno osjećam sa svima vama. Hvala vam. Hvala puno, profesorka. A sada izvolite pitanja. Tu su predavači. Čuli ste primarius Aleksić je pričala o novinama o klasifikaciji, doktor Grujičić o telesnom kažnjavanju i disciplinovanju dece, doktorka Munjiza o inflamatornim aspektima traume, doktorka Košutić o sudskim aspektima i doktorka Marija Mitković o psihosocijalnom modelu pružanja podrške mladima. Izvolite, imamo nekoliko minuta pre nego što odemo na pauzu. Voleli bi da čujemo da li imate nekih pitanja, komentara. Izvolite. Jedno pitanje za... Hvala na odličnim predavanjima i na svim ovim informacijama koje smo podelili. Mene zanima ova perspektiva koju je nagovestio na neki način dr. Grujičić, a u vezi sa spankingom, odnosno ovim, ajde da kažemo, minimalnim fizičkim kažnjavanjem. Mislim da sam dobro čula da bi stav tvoj bio da se svako i minimalno prijavljuje. Sad, mene čisto zanima organizacijono, u zemljama u kojima je taj, dakle, nulta tolerancija uvedena, kako se to izvodi? Znači, ako zapravo svako neko nekome prijavi, ko skuplja te informacije i šta rade posle s njim? Hvala na ovom pitanju. Mislim da je ovo jako značajno pitanje i mi se upravo i bavimo i borimo sa tim da čini mi se da bi stav struke trebalo da bude ta nulta tolerancija, što je praktično vrlo teško izvodljivo i to ste jako dobro primetili i to je generalno jedan od najvećih problema. Mi generalno kao zdravstveni radnici nismo tužilaštvo, nismo advokati, nismo sudije i nismo tu da istražujemo da li to
da li tu bilo nasilje ili nije bilo nasilja, mi smo tu da prijavimo podatak da postoji neka vrsta neadekvatnog ophođenja roditelja prema detetu. To se prijavljuje Centru za socijalni rad ukoliko imamo sumnju da su manje forme. Znači, hoću da kažem, imamo i tu i nekog zdravorazumskog inputa. Nećemo tu minimalno to što vi navodite uvek uzeti, ispratit ćemo. Znači, mi uvek kažemo, ajde vidjet ćemo jednom, drugi put, porazgovarat ćemo s tim roditeljima da vidimo šta se u stvari tu zapravo dešava. Ali ukoliko imamo jasan podatak da se radi o nečemu što mi smatramo, a trebalo bi svako, jel, da smatramo nasiljem, da prijavimo Centru za socijalni rad da postoji sumnja i onda da se to dalje procesuira kako je u njihovoj nadležnosti. Ukoliko smatramo da postoje ekstremnije forme nasilja, kao što su seksualno zlostavljanje, kao što su teže forme fizičkog nasilnog ponašanja prema deci, u tom smo u obavezi prema našem priručniku zaštite dece od zlostavljanja da prijavimo direktno policiji i tužilaštvu, jer to je naša obaveza ne samo kao stručnjaka, nego i kao građana. Tako da se nadam da sam uspio da odgovorim na pitanje. Možda dočekamo još nekog pitanja, možda samo da dodam da postoji ono čime se mi sada bavimo i izašla je nedavno, pre bukvalno 7 dana, publikacija Budi ruka koja voli i reč koja sokoli. Naš zadatak je ne samo da se bavimo onima koji su počinili neku vrstu zlostavljanja, nego da pružimo nove informacije na koji način da se pozitivno disciplinuju deca i zaista smo veoma zahvalni, znači kolege iz Instituta za mentalno zdravlje su učestvovale i to je publikacija koju je uredila doktorka Marija Mitković-Vončina, gde smo zapravo dali te pozitivne prakse. Nećemo prijaviti svaki spanking, nećemo svako telesno kažnjavanje, ali poenta jeste da ćemo ukazati da je to loša praksa i da svaki put treba da reagujemo. I onda smo posebno osetljivi kada kolege ne prihvataju ideju da je telesno kažnjavanje loš postupak i nije dobar za dete. Da li ima pitanja iz publike za naše predavače? Ja bi imala, ajte, izvolite. Milice. Dobar dan svima, ja bih htjela se zahvalim na izvanrednim predavanjima. Moje pitanje je za dr. Oliveru Aleksić-Hill, odnosno vezano za novu dijagnostičku kategoriju. Interesuje me s obzirom da u ambulantnom radu sa roditeljima i decom koji imaju razvojno odstupanje se često dodeljuje dijagnoza mešovitog razvojnog poremeća, odnosno F83. Da li u okviru MKB-11 postoji neka dijagnostička kategorija koja će zameniti? Hvala. Nažalost, nismo još u potpunosti proučili, ja sam se zbog rada malo više bavila time, sigurno ćemo naći neku takozvanu koš dijagnozu kao što je bila F83 ili ranija adolescentna kriza kako bismo mogli da svrstamo sve te nedefinisane slučajeve ili ćemo biti u imperativu da baš damo tačnu dijagnozu, rekli smo koliko je to komplikovano i koliko zapravo je nekad potrebno zbog vremena koje roditeljima treba da bi prihvatili neko od tih ozbiljnih dijagnoza, pa sad radit ćemo zajedno na tome koja bi od tih dijagnoza bila radna. Mi nju zovemo radna, F83 radna dijagnoza, kao što je u 9. i 10. bila adolescentna kriza. Hvala, kad budemo primenjivali, izlistat ćemo to. Nema je. Ja bi imala jedno pitanje za doktorku Mariju Mitković. Šta, Marija, kako u stvari postići da ove psihosocijalne intervencije postanu zapravo u sistemu, odnosno sistemske? Dobro. Pitanje od $1,000,000. Pa prvi preduslov je definitivno, sad da se ne ponavljam hiljaditi put, ali mislim da je važno da kažem još jednom bar, da treba da nas bude više, da bi to uopšte bilo izvodljivo. I trebalo bi da imamo na umu koliko je zapravo neophodan sastojak, da to nije nešto što ćemo reći, sad ćemo mi ugasiti požar, zbrinuti situaciju, dati lekove, možda i bude kratkotrajna hospitalizacija ili duža hospitalizacija prođe dnevnu bolnicu, ali potreban je dalji tok, dalje praćenje i dalji rad na psihosocijalnim intervencijama u svim segmentima. Tako da bi to trebalo da se sistemski prosto primeti da je naša struka drugačija možda od druge grana medicine, da zahteva više vremena po jednom pregledu, prvom pregledu, po kontrolnom pregledu i da nam to vreme bude omogućeno. To je prvo. A zatim svako od nas iznutra bi trebalo da to ima kao prioritet i da pođe od sebe i od svoje ustanove. Mi, na primer, smo imali ideju
I to smo interno izglasali, nadamo se da će se doći do trenutka kad to bude izvodljivo, da napravimo nešto što bi pružilo psihosocijalnu podršku velikom broju adolescenata, a da to ne bude hospitalizacija, a da ne bude ni dispanzer. I to je recimo odsek za grupnu terapiju adolescenata, gde bi oni recimo dva puta nedeljno dolazili na modularnu grupnu terapiju koja bi imala definisano trajanje i gde bi se tačno znalo na kojim veštinama oni rade. I trebalo bi verovatno, dakle, i sa nekog vrhovnog nivoa da krene, ali i od svakog od nas iznutra u pojedinačnim ustanovama, bilo da se radi o školi, zdravstvu ili instituciji socijalne zaštite. Hvala, Marija. Izvolite. Zaga Bradić. Ovo o čemu sada govorimo zapravo je započelo daleke 2007. godine, kada je održan, to je tada bilo Beogradsko dramsko pozorište, jedan od ovih forma, zaboravila sam koji je broj, koji je bio posvećen, odnosno zvao se za decu i adolescent. E, tada je prvi put izložen koncept današnje dnevne bolnice za adolescente, koja je bila zamišljena kao prekursor svega ovoga o čemu danas govorimo. Zapravo, Smiljka je imala divnu ideju i svi koji su tada bili uključeni u to, da se to ne zove dnevna bolnica za adolescente, već centar za mlade. I to bi bilo mnogo adekvatnije, jer ova dnevna bolnica za adolescente današnja, ona zapravo sve to jeste. I ona podrazumeva otvorena vrata u oba smera, tako smo to govorili. I ona podrazumeva centar iz kog će se tada, od 2007. znači govorimo, da će se preko tih timova koje smo zvali jutarnji tim, tim za sintezu, podnevni tim, onda Journal Club za mlade je bio prvo u dnevnoj bolnici za adolescente petkom, onda otvorena vrata za sve socijalne radnike, centre za socijalni rad, defektologe, pedagoge, koji bismo mi na neki način edukovali bar onoliko koliko smo mi u tom trenutku bili osposobljeni, sa idejom da se u perspektivi sve to razvije. I meni je drago da ovaj današnji forum zapravo, doduše trebalo je koliko od 2007. do danas? Toliko godina je trebalo, bilo bi divno da se desio dve godine kasnije, jer bi mi sada ne bi bili na početku nekog projekta, nego bi možda bili na kraju. A zapravo, u praksi, ja mislim da ono što se danas zove i već neko vreme zove dnevna bolnica za adolescente i u sklopu je naše klinike za decu i mlade, radi jedan herojski posao koji je posao svih ovih ljudi zajedno i zato su, nažalost, i sagorevanja i burnouti česti. I ono što bih ja, osim ovoga, da treba zaista, minimum je bio tada pet lekara u tako koncipiranoj bolnici, jer ona mora da ima i odvojen prostor i da bude baš koncipirana, kako mi smo ranije u institutu bilo, kako se zvalo ono što su zvali Smiljka, profesor, odnosno Vidojković i Tanja Popović, to je bio dispanzer za studente. Kad je nastala dnevna bolnica, ona je zapravo objedinila dispanzer za studente, znači do 25 i 18, da bi i od 15 do 25, da bi mogla da se preskoči ova ruptura i ovaj zip gde imamo katastrofične stvari. Svaki put kad recimo adolescent koji napuni 18 godina ne može više se leči u dečijem, a nema gde da se leči, a mora da bude hospitalno tretiran. Tako da još jednom samo nastavite da zaista radite pre svega na kadru. Ništa bez toga neće ići. Hvala, doktorka Bradić, hvala svima. Ja bih sada završila ovaj skup, odnosno zatvorila simpozijum. Hvala puno svima i sada...